Mi ćemo sada u narednim minutima da pričamo zapravo o oprezu, odnosno što može da se dogodi ukoliko ne vodite računa kada je voda u pitanju. Jer nekoliko utapanja za nekoliko dana na kupalištima širom Srbije. I ove godine pričamo o zamkama tekuće i stajaće vode i o pravilnom prilagođavanju temperature tela, temperaturi vode, kako bismo predupredili ovakve tragične ishode. I o ovoj temi danas razgovaram sa Draganom Kerkezom ispred Udruženja spasilaca Srbije. Dobrodošli u 150 minuta. Dobar dan, bolje vas našao. U ime Udruženja spasilaca Srbije pozdravljam vas. Zahvaljujem na pozivu vama, vašim gledaocima i svim u studiju. I evo, svake godine apelujemo na ljude, prosto da obrate pažnju, da se nakupaju na rekama gde nisu uređena kupališta i tako dalje. I evo, u ovih poslednjih nekoliko dana imali smo nekoliko utapanja, imali smo na jednom improvizovanom kupalištu u okolini Gornjeg Milanovca, došlo je do povrede muškarca starog 35 godina, skakuje sa stene u vodu, u tom priliku mi je teže povređen. I sad nekako, zašto nijedna kupališna sezona prosto ne može da prođe bez nekog incidenta? Prema što vam odgovorim na vaše pitanje, reću samo jednu konstataciju. Pratio sam ove priloge koje ste imali u proteklom 20 minuta, koliko već. Ono što mi je drago i što mogu, ako mogu tako se izrazim da vas pohvalim, to je što ste radili izveštaje sa uređenih kupališta, sa mesta na kojima se treba kupati. Upravo to ono što želim da vam kažem. To je poruka koju želim da prenesem. Nemate šta tražiti na mestima koje su neuređena, koje nisu predviđena za kupanje, koje nemaju nikakvu obaveštenja, signalizaciju i tome slično. Bez redarske, bez spasilačke službe, ako pričamo o otvorenim vodama. Ne treba da ništa rizikovati, ne trebate biti na takvim mestima ako uopšte vam je stalo do vaše bezbednosti. E dobro, ali imali smo situacije, sad mi ispravite, možda imate više podataka u utorak, to je bilo, dakle, juče. U Jablaničkom jezeru utopio se maloletnik iz reke Save kod Boljevaca, takođe izvučeno telo 74-godišnjaka. Da li tu isto pričamo? Muškarac isto se udavio na Adi Ciganliji pre nedelju dana. Za ove slučaje koje smo spomenuli juče i prekuće, nemamo još precizne informacije, onda ne možemo davati nikakav sud o tome. Za utapanje od pre desetak dana koje ste spomenuli na Adi Ciganliji, jedan klasičan primer, znači nije otvorena kupališna sezona, ništa o službi nije radilo. Čovek starih godina, mislim da je starih godina, ušao je u vodu, napravi par koraka, ušao i nije više izašao. Mi sad možemo samo nagađati da li je prilagodio temperaturu vode svom telu, da li je bio pod dejstvom alkohola i tome slično. Ali u principu, prvo i osnovno je bilo što je to radio i što je bio na kupalištu, to je na takvom objektu kao što je Ada Ciganlija, u vreme kad mu mesto nije. Dakle, van sezone, kada nema nikog ko može da straže ili da obrati pažnju. E sad, kada govorimo o greškama koje ljudi prave, kakva je razlika između reke i jezera? Ono što je zajedničko, da ne kažemo prvo što je razlika, ali da kažemo što je zajedničko, to je da je potrebna velika i velika prevencija i velika pažnja i opasnost koje vrebaju su nešto što ne smemo da prenebregnemo. Razlike među reke i jezera, iste su pravila relativno ista, koliko je reka stajaća ili koliko je jezero, ako pričamo uređenim kupalištima, kao što je Ciganlija, gde je stajaća voda, tu nemamo neke opasnosti koje imamo u nekim drugim mestima, virove, struje i ostalo. Međutim, na rekama, na mestima koja nisu obezbeđena, na tačno onim nepristupačnim mestima, ne trebate tražiti ništa tamo, ne trebate vaš adrenalin testirati na takvom mestu. Jednostavno, nije vam mesto tamo, ne trebate se kupati. To što vi želite, možda se pokažete, dokažete ili ne možete da izdržite od temperature, nije vam opravdanje da se kupate tamo i na takav način. Neki od vaših kolega su mi prepričavali situacije gde prosto vi se kupate na jednom mestu, jedan dan sutradan se na tom istom mestu kada su brze reke u pitanju pojavi vir. I eto, jedan od načina kako možete sebe dovesti isto u opasnost. Tako je, tako je. Bez obzira što ste rekli, 20 časa pred okupljenom na isto mesto, a sutradan došli ponad to isto mesto, ne znači da ćete zateći iste uslove za plivanje kao što ste imali prethodnog dana. Struje, podvodne, talasi i sve ono što može da napravi neki problem. Znači, jednostavno su promenili su konfiguraciju terena. Možda je sada nešto drugačije i brzina, drugačija temperatura. Jednostavno, nemojte, niste sigurni na mestima koji nisu obeležena, niste sigurni za kupljenje. I šta je ono što nikako ne smemo raditi kada ulazimo u vodu? Pa imamo one standardne stvari što su nas učili naši roditelji, i mene i vas i sve ostalo. I oni to znaju, ali nikad nije na odmet ponoviti i ponovno napomenuti. Prekomerno unošenje hrane i pića. Dovoljno nije dozvoljeno. Nije dovoljno, nije preporučljivo, to bi bio pravilni izraz. Unošenje dovoljno tečnosti, neraslađene. Kad kažem unošenje dovoljno tečnosti, naravno da ne mislim na alkohol.
alkohol je nešto što možemo ostaviti posle kupanja ili po završetku dana, ukoliko baš ste ljubitelj takvog vrsta zabavljanja. Alkohol povećava dejstvo sunca čak 4 puta, što jasno govori o tome koliko je to opasno. Rashlađivanje u vodi, obavezno rashlađivanje u vodi. Uđete u vodu do članka, otprilike rashladite malo zglobove, poboljšate cirkulaciju. Bilo bi poželjno da rashladite, na primjer, vrat, zato što u vratu se nalaze receptori koji temperaturu vode prenosi kroz sve delova tela. Zašto? Zato što se dešava u letnjim mjesecima da je razlika u temperaturi između vode i vazduha više od 10 stepeni. Pogotovo sada kad su ove temperature od 35-40, to je školski izraz, što bi rekli 10 stepeni i školski parametri. U ovim situacijama, kao što sam rekao, kad će biti mnogo veća temperatura i velike su razlike. Znači, to u stvari kolateralno možete doživjeti na takozvano suvo otapanje, blokada, disanja, može doći čak i do infarkta, do jednog šoka. Ne trebate to činiti vašom organizmu, ne treba vam to. I sad, na primjer, evo, da kažem, kada se angažuju spasilačke ekipe, mislim, to je prosto, nije na odmet reći ljudima, koliko vas ima, kakve obuke prolazite, da biste jednostavno sutradan bili odgovorni za hiljade i hiljade života ljudi? Udruženje spasilaca na vodi Srbije je radi i zastupljena je na svim objektima i kupolištima širom Srbije. Kad kažem na svim onima koji nas pozivaju i gde smo angažovani. Ili inače, Udruženje spasilaca na vodi Srbije, koja je članica Spasilačkog saveza Srbije, organizuje konstantno obuke za spasioca. Da biste vi bili spasioca, ako je to otprilike nešto što želite da vam ispričam, treba se ispuniti nekoliko uslova, da kažemo sad u momentu samo 3. Potrebno da ispoštujete prvo zakonski minimum starosni, a to je minimum 16 godina, da ste zdravstveno sposobni, čime to dokazujete lekarskim uverenjem ili lekarskim pregledom. Naravno, pre svega ovoga, da posjedujete i dovoljno volje i dovoljno znanja u nekim plivačkim veštinama. I odradit ćete jedan ulazni test gdje ćemo mi vidjeti da li ste i koliko spremni za početak obuke za spasioca. I dobro je, sad, na primjer, kakva je razlika u smislu toga obezbeđenja kada su u pitanju bazeni, kada su u pitanju reke ili kada su u pitanju jezera? Negde je ono kada idemo na bazen, ipak mislimo da smo u tom smislu kao zaštićeni, pa onda možemo čak i da se ponašamo rizičnije i da skačemo. I evo, iz kog se stene kada govorimo o ovu situaciju koju smo imali kod Mladenovca. Mislim, nije na odmet, jeste, sad kad pričamo o tome, je potpuno logično reći šta je čovjek to radi. A onda kad dođem u takvu situaciju, što ne bi to uradio, neće mi biti ništa. Ponesti nas malo situacija, jeste, što ništa mi se neće desiti. Znači, eto, upravo to što ste pomenuli, taj skok sa neke scene, to jednostavno ne znate kakvu je dubina, ne znate šta vas čeka dole, ne znate šta se ušte udošavalo u prethodnih 24 časa, ono što smo pomenuli malo pre, da li je došlo do nekih promjena. A što se tiče broja spasa i ostalog, broj spasac je vrlo jasno definisan. Zakon o sportu u svom podzakonskom aktu kaže, na primjer, da olimpijske bazne veličine 50 puta 20 ili še nekih 1000 kvadratnih metara mora da postoje minimum 4 spasilaca na tom delu bazena. Ja se nadam, iskreno nadam, da svi oni koji posjeduju bazene, kako javna preduzeća, tako i privatna lica, tako svi oni nosioci skupštinskih vlasti i ostalih, vode računa o tome i da imaju adekvatan broj spasilaca. Mislim da to jednostavno je nužno i minimalno neophodno da bi se adekvatno vršila obuka i kvaliteta. I sad, u toj situaciji posao spasioca se nudi kao letnji posao, kako u Srbiji, tako i u inostranstvu, jel da? I sad preko tu raznih omladinskih programa. I sad se postavlja pitanje, jer tu mogu nekada se dogode povrede ili neke situacije koje ipak zahtevaju stvarno dobru obuku i ozbiljne medicinske intervencije. Da li uopšte spasilac može da bude omladinac ili ipak to mora da bude starija i iskusnija osoba? Ne, kao sam vam rekao malo pre, pravo da budete spasa i da odprenete na obuku spasa, stičete onog momenta kad navršite 16 godina. A inače, ispravio samo nešto malo prvo što ste rekli, da spasioci rade samo u toku letnje sezone, da je tu fokus. Ne mogu da kažem da vam zameram, naravno. Ne, posao spasioca se dodatno nudi tokom letnje sezone. Slažem se. U smislu da li vas ima dovoljno? Ali ljudi plivaju, ljudi idu na bazen i ljudi se kupaju na raznim mestima tokom čitave godine. Jednostavno, znači, možda je fokus, možda je najviši intenzitet angažovanja spasilaca tokom letnje sezone, ali oni rade tokom čitave godine. Tako da, verujte mi da spasioci rade svoj posao, obučeni su, svaki od naših spasilaca polaže prvu pomoć, svi su oni stručno sposobljeni, kvalifikovani za taj posao i s te strane zaista oni su definisani za pružanje prve pomoći. Dobro, znači to može da uradi i dečko 16 godina i vi, kad je u pitanju ozbiljnija medicinska intervencija. Šta da rade ljudi ukoliko nema spasilačke ekipe u blizini? A vidimo da se neko davi. Ukoliko vidimo da se neko utapa, mala korekcija, koristimo taj termin. Utapa?
Tako je, brzo učite, svaka čast. Hvala. Ako vidimo se neko utapa, a niste stručno osposobljeni kao što niste, niste kvalifikovani za tako nešto, najbolje idealno bilo pozvati neku pomoć. Stručnu pomoć je bilo što drugo. Ukoliko ne vidite, nemate nikog u blizini. Ukoliko vi smatrate da dok dolaska neke stručne pomoći ili ostalih će proći dovoljno vremena i nećete moći da pomognete, ne upuštajte se u situaciju da vi skačete, plivate i ostalo. Imali su situaciju na Adi Ciganliji, primjer radi prošle godine, dva maturanata. Na tragičan događaj da je jedan upao u vodu, drugi je došao da mu pomogne. Na kraju su obojica završili tragičnim ishodom. Znači, nemojte tako nekih stvari pokušavati. Ako ste već u situaciji, ako već želite, a koliko vas ponese situacija, dodajte nešto što vam se nađe pri ruci, da li je to neka lopta, da li je to neka daska, letva, bilo što što možete pomoći da dodate da bi na taj način mogli da se učiniti. Ali ulazak samostalno u neku operaciju, nazovi izbavljenja ili spašavanja, nije preporučen za onoga ko nije prošao obuku. I da li imate podatak koliko intervencija ste imali protekle godine? Protekle godine kao Udruženje spasene vode Srbije ili kao generalno kao spasioci svi, jel? Kao svi spasioci. Pa ne baratamo tim podacima precizno i konkretno što bi rekli, ali uglavnom je to mnogo manje na onim mestima gde inače nema spasilačke obuke. Znači tu gde smo mi prisutni, to je vrlo malo, tu su možda samo pokušaj utapanja ili sprečeno na vreme. Tamo gde nema spasilaca, mi jednostavno ne možemo funkcionisati i tu taj brojka je sigurno mnogo veća. Evo, vi lično, koliko ste puta spasili život? Ako pričamo, ja lično, koliko sam spasio život, sad ću da vam kažem, imam drugi podatak. Probat ću da govorim na drugi način. Može. Imamo u našoj stručnoj terminologiji jedan izraz ili ti praktično jedno pravilo da je najbolji spasilac u stvari koji. I onda, znate, ljudi počne da kažu one koji ima više intervencija, koji ima manje intervencija. Pravi odgovor je najbolji spasilac je suvi spasilac. Šta to znači? To znači da je spasilac preduzeo sve potrebne mere prevencije, da je on preduzeo sve minimalne korake i neophodne korake da ne bi došao u situaciju da vrši neku intervenciju. Tako da, odgovor na naše pitanje u stvari je taj, u stvari. Koliko sam dobro pazio, koliko sam dobro gledao i koliko su svi moje kolege to dobro radili, toliko su im intervencija. Znači, što manje intervencija, mnogo su bolje radili. E, ja vama želim upravo takav rad i ove sezone i hvala vam najlepše što ste bili gost. Hvala vam na pozivu, kad god zatreba, tu smo.